nećemo. Vi dole čistite palubu, a vi spremajte oružje. Gusari moji, znate li vi kako se treba boriti protiv sedmoglavog čudovišta? Snagom, kapetane! A imamo li mi snage? Imamo, kapetane! I šta nam još treba? Puške i vetar! Pa imamo vetar, duva, ovi dole čisto oružje. Šta nam još treba? Pameti, kapetane! Šta reče? Kažem, pameti, kapetane! Je li mi gusari imamo pameti? Ne znam, kapitan, kada sam bio mala imao sam tako nešto, a sada ne verujem. Pitaj još nešto, evo još, sad mi reci šta je najslađe na svetu. Najslađe na svetu je bundevino seme. E, baš si glup, sad me već nervioš, sad ću ti posjetiti.